druži sa Žanom zbog kadra. Eee, kuku moj! Da nije, ona molim da se... Lele, majko, mila! Kako si nam... Kako je ova legenda Mevila i dođe tu da gleda Borani i ove... Ne, nešto me najveće, ne najveće kad da... Eee, ljudino istinska, šta si ti sebi? A nekad... Vidi, znaš da se kaže Marina? Kaj? Zla sudbina natera orla da sleti među kokoške. Zumeš? Ima neko... Umoram se to reći. Umoram lanči. Slavim život. Marina. Meni je neprijatno. Steri, šta si? Osjećam se. Ne steri, majke. Šta je meni, a meni nije bilo neprijatno. Još dva piva i da i Marinu razvodimo ovdje. Sve nje vrijeme da i to. Da i to razjebe. Kide sve u pičkovate. Marinu dolo u korneru. Kamo si pobjegla, Marice? Odi sekundu da te ja pitan nešto. Zajban se, ja sam od Jocer. Trenu. Ja gostovu u studiju, Marina, kad je Joce ispao. Samo kad nisam čekao, tišao malo rani, imao sam neke obaveze. Neugodive. Znaš ti ta cedevita povoda? Bio ne, ovo da su na intervjuima ove Boranije, da... Vodurina. Da to iskomentirani gas. Kako se nema na redu? Kako mi je to? Znaš ti, kad znam ti tako budeš nekim u vezi, neko ti ovo radi. Opa. Šta je tiha misa, a? Sam si, da, sam si budeš u vezi s nekim i tako ti se nekako. Pa da ću ga ti tukla. Mislim, ja sad vidiš u čemu ti vidiš. Realno, Marko. Da, ja bi tebe istukla. Sad idem. Ne, li ti mene. Pijek. Da se ovako ponašam. Neka, volim ja batinu. Kao da... Kao kad se napije da možeš šta hoćeš. Šta hoćeš? Jel da? Možeš mu se obaci koje ćeš. Sa kogod mu se obacan će da jebe. Jel da? E pa to mi sesu. Pa da ne biješ. Ne kapiram. A više je pijan nego trezan, to je glavni problem. Znam se kao idi ti doći ću ja. Pa zato što će on... Što si kako to prošli put bilo kad smo ovdje pevali svi. On nije htio da ide do 10 sati, 11. On nije htio da ide 10 sati, do 10, 11, sećaš se. U 12 je kočeo spavar. On spavar tamo i zelačim. Pa se ljuta ko vis. Pa zato što... A ti njega poznaje. Dojde pa se u situaciju da trpi, razumeš? Ne znam kakav je on tip. On spava po ceo dan i uveče blej. I pije svako večer. Pa da. To je problem da budeš... On uopšte netko nije za vesu. I nikad ne mogu da nisim vesu. Svakom profilom čovjeka. Da se sačemo. Vidjet ćeš, neće on zaspati do 12 ujutru. To ako mu produkcija daje pivo. Tako da pivo, onda da. Volim. Pečemo oko, upravo mi se da vidi u oko. Ali malo je kad se popije, toliko je. Prvo priča i priča i priča. Kuna i dan. I ovdje seli. A zanimljivo je kad priča. Onda krene od vrda radi tri glavi.